Evo do sada za Dimitrijevu protezu prikupilo se nekde oko 2,5 miliona dinara. Za protezu i lečenje potrebno negde oko 6 miliona dinara. Pa li to ide nekim svojim tokom, evo kao što i današnja organizacija to pokazuje, ima evo već za sutra još jedna planirana organizacija, tako da dan po dan ide, ima dosta tu humanih građana Pirota i širokoline koji se javljaju svakog dana i mislim da će to u narednom periodu da bude da se prikupe ta sredstva. Ono što je sreće u nesreći da nema nekog posebnog vremenskog ograničenja, da ljudi eto, dižu svest koliko je moguće i dobro je da se ovakvi događaji organizuju. Pa nekog trenutno ograničenja nema jer neke stvari jednostavno nije moguće predvideti. Sam tok i proces oporavka je i zahtevan i veoma dug. Krenulo je se sa postoperacije sa fizikalnom za oporavak ruke i to ide svojim tokom. Međutim, Dimitrije je 16-godišnja koji se razvija i onda sa samim razvojem dolazi do nekih promjena. Eto, desilo se i to da opet u toku naredne nedelje mora na još jednu operaciju, tako da eto, kažem, opet stvari su nepredvidive, ali idu nekim svojim tokom. Doktori kažu da je to proces koji je za očekivati. Situacija je takva kakva jeste, a ovi događaji pored eto, humanitarne pomoći mogu da podstaknu i vas i Dimitrija, čisto kao jedan vid optimizma. Apsolutno i tekako i mi i Dimitrije, što najbitnije je pozitivan, optimističan, bori se, tako da nema tu nikakvog odustajanja, niti da je pokleknut i bilo šta. Miljane, ostanite jaki i vi Dimitrije, želim vam svu sreću u potpunom oporavku. Hvala, takođe vama sve najbolje.